Današnja akcija Foruma mladih Sandžačke demokratske partije doprinela je širenju predbajramske atmosfere u Novom Pazaru. Naime, u okviru svojih predbajramskih aktivnosti, mladi aktivisti SDP-a farbali su ogradu mosta preko Raške u blizini Zelene pijace. Njihov angažman na ulepšavanju grada oduševio je prolaznike koji kažu da bi trebalo da bude više sličnih akcija u Novom Pazaru. Ono što svakako čini važan i neizostavan deo predbajramskih aktivnosti je veliko spremanje. Svi se danima trude da im kuće i dvorišta za Bajram budu što čistije i urednije. Aktivisti Foruma mladih Sandžačke demokratske partije odlučili su da atmosferu iz svojih domova prošire i na svoj grad. Ideja je potekla od omladinaca iz Foruma mladih, jedna predbajramska akcija, malo ulepšavanja grada. Most smo već jednom farbali, tako da ovako vidimo da je malo propao ronu, pa eto da ulepšavamo grad, ovo je prolazno mesto, prometno. Naša ideja je bila to, ideja naših omladinaca, tako da smo izašli danas da se malo potrudimo da to sredimo, da ulepšavamo grad pred Bajram. U budućnosti planiramo još par projekata novih, kao Forum mladih, koliko je u našoj mogućnosti, mi smo tu uvijek da učinimo, da ulepšavamo grad, da pomognemo koliko možemo. To je nekako tradicionalno nama, to je naš zadatak, mi osjećamo to, mi volimo ovaj grad i ne bežimo od toga da pomognemo, da izađemo, da zaprljamo ruke, što da ne. Nama je to zadovoljstvo. Ovo je jedan od projekata koji mi želimo da odradimo tokom Bajrama, a nećemo se ovde zaustaviti. Kao što vidite, ovaj most je bio malo propao što se tiče dasaka. Pokušavamo tu koliko možemo da ofarbamo, da bi učinili grad još lepšim. Apelujemo na sve mlade koji žele da uzmu učešće, jer se mi ovde nećemo zaustaviti. Angažovanje mladih na ulepšavanju grada oduševilo je prolaznike koji kažu da bi ovakvih i sličnih akcija u Novom Pazaru trebalo da bude što više. Deco, puno hvala, živa bila i tako je treba. Vi ste, ovo je ljepota, ovo je sad praznik naš, pa uoči praznika i to da bude lepši grad. Kad neko dođe i sve to, na kraju i rukovodstvu i vama se zahvaljujem. Živi bili, nastavite i dalje ovako, da ste mi zdravo. Pa svaka akcija koja pomaže gradu i čistoći grada je dobrodošla. Mislim da to treba što više akcija u svemu. Ne samo za čišćenje grada, nego za ulepšavanje, za održavanje te higijene u suštini. Ovom akcijom, na kojoj se kažu neće zaustaviti, članovi Foruma mladih Sandžačke demokratske partije zapravo pokazuju da uz malo dobre volje i omladinskog aktivizma može mnogo da se uradi za svoj grad.